I pozdrav svima, ja sam Stefana, vi gledate prvu epizodu na mom kanalu, ovaj gameplay, igramo The Bridges, sad idemo, sa nama je tu Velja, zaboravio sam da kažem, Velja javi se, evo Diamondi. Evo ljudi, igramo The Bridges, Minecraft, eto, uzeo sam kit miner, a ti Velja koji si kit uzeo? Miner. Ekstra, evo sad da napravimo, ja treba da napravim petnicu. Ja ne znam da li tražim metal ili možda ću naći... Imam ja metal, ne sekiraj si, imam ja metal. Ok. A kad je potrebno, samo kaži. Evo, naš sam još dijamant. Evo gdje su. Ja Evo imam 2 dijamanta. Ove rundi full diamond, ne znam. Ja neću. Nema se. Barem imam diamond chestplate i diamond leggings. Imat ću diamond boots. Trebalo bi. Evo ja... Koliko dijamanta imaš? 23. Wow. Naći ću za tebe. Ako možeš. Nemoj tražiti na površinu diamonda, dođi dole, ali samo pazi da ne padneš. Dole sam dole. Ok. Evo naš sam dijamante. Ovdje nema sad. Evo dijamante. Sve su dobro. Evo mi samo još koliko još 3 diamonda. Ja imam 4. Dobro. Sad ću da nađem, da napravim ovo. Boots i da poslije napravim sword. Ovo još diamond. Još jedan diamond samo. Fali mi samo helmet, da sam full diamond. Sad moram da nađem 2 diamonda za sword. I ekstra. Ora scanner, to našao sam dijamante. Meni treba samo jedan, Mogu ti dati, sad im dali ima 3, to ima 3. Mogu ti dati jedan. Da, jedan. Ne, meni treba jedan. Dođi. Samo da
probam još jednom da najem. Evo, napravio sam Diamond Sword. I tamo bili da pozvam jedan Diamond. Da napravim helmet. Ok, znaš, treba. Jel imaš možda 4, to ste ja ću naći jedno. 4 Diamonda. Da, 4. Sad ću vidim, evo. Ako možeš da nađeš. Ako ne, nema veze. Ja idem gore da nađem hranu. Imam 2 za tebe, samo vreme 2. Još 2 mi treba. Samo neću gore na površinu, znajem se opremiti. Evo, svinja, imam jednu hranu. Idemo po još hrane. Evo još jedan rudnik ovdje. Ekstra. Možda imam ovdje diamond. Da vidimo. Evo ja imam 2 viška diamond. Evo imam i ja. I ja sam našao diamond, ekstra. Koliko imaš? 2? Imam i ja sam pro diamonda. Daj mi ti ta 2 diamonda ako možeš. Evo sad ću da najmaš neki za tebe. Ne treba. To jest ako trebate mi uzmi. Meni treba, imam 2. To jest imam 3, ti 2 ako želiš da mi daš i to. Ja imam viška za tebe, imam 4 diamonda si imao. Ja sam našao. Možeš, ako možeš samo 2 da mi poznaš. Evo, daj liku 2 i daj meni 2. A ti imaš da ti napravim ovu kapicu. Evo ti 3 diamonda napravim kapicu. Ok. Gdje je kraft? Evo. Evo ispečem hranu, idem po još hrane. Napravio sam. Thank you. Samo idem po hranu i baci. I ja ću mu baciti iron. Evo hrana. Evo ti to. Evo hrana. Bacio sam liku 2 diamonda iz tih tavaca mača, on je držao metalan mač. Vidio sam. Gdje sad idem kapicu? Evo sam, idem dole. What the fuck što radi? Čekaj, ne. Dobro, uđe se. Dođi. Baci. Lago. Baci. Samo da idem nešto. Pazi, lik. Aj, baci. Malo mi laga, a nemam hrane. Evo ja imam. Evo, samo uzmem, ovo vidjeti. Kome treba iron? Evo, mojku za treba. Ej, liče, evo te iron. I ja imam iron. Evo, bacio sam koliko. I ja sam bacio 14. Jedna piletina. Drži. Full diamond. GG. Idem. Samo da ispečem šova. Sekundu. Vi nemoj neko nam dođe. Mi smo zeleni najviše. Ne, crveni pa mi. Tako. Spreman sam. Ajde, dođi. Idemo na centar ili? Sve mi je, ajmo. Idemo na centar. Polako. Ne idemo kod ove likove. Ovo, full diamond. Da, po žuti. Mi imamo diamond, ali idemo. What? Pazi treba. Ne, vrati se. Idemo na centar. Ne, nemoj. Eno žuti, vrati se. A i mi smo jači protiv vas. Nema veze, mi samo 2 na 4 ne možemo. Vrati se bolje. Ja se bijem. Nemoj! Vrati se, please. A ne mogu, ti sad si imam vežu. Čekaj, ne te pomoći. Idem na naš ostrov. Evo, Mi smo zeleni, ali tako? da. Ja bijem lika. Ja bijem se. Treba mi hrana samo. Dobro. Gdje si? Pomogu su mi ovi iz našeg... Ubio sam jednog lika. Bravo. Gdje si ti? Čekaj. Idem. Ovoga lik... Dobro, na... Zeleni su na centar. A to smo mi, dobro. A mi smo... Samo hranu, imaš i hranu? Neko se bije. Dođi lik. Žuti. Nemam hrane i meni treba. Hladi mi 3 srca. Imam ja hranu, evo ti. Evo ti jedna. Dobro. Čekamo likove. Tamo su neki diamond izgleda iz zelenih tima. Kome treba moći? A nemam diamond, imaš možda 2 diamonda?
Ja imam jednu larmu. Dao sam jednom liku, ne znam kome. Ne veze. Ja imam metalnu maču da mu dam. Evo ga, plavi, dođi. Evo ga, gdje pravi most. Evo, neko ga gađa. Ok, ali nemam luki strah. Neko ga gađa, nema veze, neko ga gađa. Samo pazi da nam ne... Evo, crveni. Gdje? Evo, dođite. Evo ide jedan lik sam. Idemo. Nema veze. Samo pazi da... Ajde, idemo. Pazi. Gađa. Ne vrati se, da ih se zaobiđemo. Hranu da uvijem. Čekajte. Ajde, požuri. Pazi, nema ti neko gurno. Na centar. Idem. Ovo, crveni. Ej! Nemoj, full diamond, beži. Ja sam problem. A nema vire su jači. Dođi. Evo ga, sam crven. Gdje si? Idem na centar. Da. Beži ako nema, Koliko laka čovjek. Meni treba dosta hrane. Nemam i ja. Pazi, brać. Dedi. Dobro, adem. Ne, Žuti su uništeni, ali tako? Da. na centar dođi. Idem, istavi se. A ne mogu. Dušehid. Ja ću dođe da probam. Ja ga, drži. Bravo. Eno, lik. Hrane, imaš tu hrane. Evo ti dajem sve koji treba. Ne, imam. Evo ti hrana. Si uzeo hranu? Da, ja ću. Možeš mi? Imam 19 straha, ekstra. Možeš mi dati? Evo ga lik. Strava. Ne vezi. Idemo, gdje si? Iza tebe. Dođi. Zeleni. Idemo pomognemo zelenima. A gdje su oni? Mi smo naši, a ne crveni. Idemo, go. Gdje si? Evo vidim lik. Dođi, ja ću da ga zaobiđem. Ok. Gađa me sa futbolom. Evo ja mi idem. Dolazi za mene. No. Koliko ima strele? Beži. O. Sad smo mrtvi, sad smo... Ne, beži. Beži. Ne, oh my god, nice. Fuck. Ako možeš poživi. A ne mogu... Beži ako možeš. Ima dobar kit onaj. Lipa. Srpken. Deserter, kako se zove. Sad, nice. Mrtvi smo, nema veze. Srpken. Ne veze. GG. GG. I ljudi, nije baš uspjela epizoda, ali nema veze. Nadam se da se sviđa, ako vam se sviđa ostavite like i šerite ovaj klip, da dođemo što pre do 50 suba. I to je to. Ćao!